Vlaška čeka da nađem. Pa ćeš i vidjeti. Evo je, čekaj. Da je skinem. Pa ćeš je vidjeti. Imaju dvije. Ček, evo druge. Vidi. Vidi ova crna. Koparcas. Sad je probijena. Vidiš. To je gamad svoje vrste. Evo jedna. A čim je pipneš, ona padne dolje. I normalno da se spasi. Svaki dan ih sredim jedno 50 komada. Stalno. Sad s ovu stranu. I moraš ti to sve da pratiš. Vidiš. Njihova je nesreća što su crne sine. Pa se vidi, a da su zelene ne bi mogao počopat, moglo bi nešto prskat nečim. I to bi bio čitav cirkus. Ovako, ja ih mehanički skidam i tamanim. Ja sam istrebitelj. Evo je dole spala i ustala se, gotovo. Ja sam nju sredio. I to se ovako okreće. Vidiš, pogleda s jedne strane. Jutro sam ja njih skidao. Evo i ovdje. Crne. Evo. Samo su sitne skroz. Vidiš? Evo je, pogledaj se. Ovu sam alatku ja napravio. Vidiš? Da rukom ne moram, ako je kratka idem, a ovako vidi.